Da idemo do Zrenjanina. Za zrenjaninske industrijske zone i dalje vlada povećano interesovanje investitora. Kako posluju postojeći i kako se na njih odrazila ova situacija sa koronom? Pitamo našu dopisnicu Jelenu Milićević. Jelena? Najpre veliki pozdrav iz Zrenjanina i evo jedan podatak. Broj vakcinisanih u Zrenjaninu prvom dozom vakcine prešao je 80.000 stanovnika, a drugu dozu primilo je nešto više od 34.000. Među njima su i radnici koji posluju u industrijskim zonama. A kako protiče vakcinacija baš kada su investitori u pitanju i da li postoji nešto organizovano, saznaćemo od direktora Privredne komore Predraga Stankova. Dobar dan. Da li su vam se investitori obraćali i da li znate da li je bila organizovana vakcinacija? Kao prvo, dobar dan. Jeste, puno investitora nam se obratilo i baš putem Privredne komore, odnosno preko Privredne komore, preko 2000 radnika je vakcinisano. Zajedno sa gradom Zrenjaninom, Zavodom za javno zdravlje i Domom zdravlja smo organizovali te akcije. Čak smo išli u kompanije koje posjeduju svoje ambulante, gde je to bilo moguće, vakcinisani su radnici u kompanijama, gde nije na organizovanim punktovima u samom gradu. Odaziv radnika je bio relativno dobar i sve više i više radnika se javlja, što je vrlo pozitivno u ovom trenutku. Sada kakva je situacija, da li i dalje postoji interesovanje radnika i da li ćete i dalje sprovoditi takve organizovane imunizacije? Dva puta nedeljno mi praktično intervjuišemo kompanije, koliki je broj zaraženih u kompanijama i taj broj pada, što je jako dobra vest. Mi smo trenutno pokrili sve kompanije, pojedinačni slučajevi nam se sada javljaju ako smo slučajno negde neki spisak pobrkali ili ako je ostao neki radnik koji je ostao nevakcinisan, znači to su sad pojedinačni slučajevi, mi smo veći deo posla obavili, vrlo smo zadovoljni time i mislim da je to jedini način da izađemo iz ovoga kao društvo, ali da izađemo kao društvo i priroda će nam početi bolje da radi. E sad, investitori posluju ovde. Da li je bilo među njima, među investitorima, među fabrikama koje posluju u našem gradu, nekog povećanog broja alarmantnog zaraze radnika? Alarmantno povećanog broja sve vreme trajanja korone nije bilo. To su bili, kako su išli oni pikovi, tako su otprilike povećavao broj zaraženih i u kompanijama. Međutim, to nije bio neki kritičan broj. Kompanije nisu prestale da rade, sve ovo vreme su radile. Praktično mi smo ono što se dešavalo u Evropi, kako se desi u Evropi, tako brzo pređe i kod nas. Pratili smo šta se dešava sa privredom u Evropskoj uniji koja je direktno povezana sa nama i nadamo se da će industrijska proizvodnja ove godine počela već da raste, odnosno na isti period prošle godine. Nadamo se da će se to još popraviti u drugoj polovini godine. Za sad već imamo indicije da to ide ka tome i to je takođe jedna ohrabrujuća vest. Što se tiče investitora, da li su vam se obraćali sa nekim problemima tokom cele ove situacije sa koronom, zbog otežanog poslovanja ili bilo kakve pomoći? Pa, baš kako su išli pikovi otprilike, tako su se obraćali investitori. U onom prvom trenutku svi smo bili zbunjeni i čekali smo kako će država odreagovati. Država je dobro odreagovala, pomogla investitorima, kako je korona tekla, videli smo koji su sektori najpogođeniji. Kasnije država je selektivno reagovala prema tim sektorima i privreda na neki način bila zadovoljna akcijama države koje su sprovođene. U ovom trenutku mi pratimo sve konkurse koje država objavljuje zbog još veće pomoći privredi. Obaveštavamo privrednike gde su otvoreni konkursi kod Fonda za razvoj, kod drugih ostalih komercijalnih banaka, zatim kod pokrajinskih fondova i postoje neki fondovi gde se mogu povući sredstva, pogotovo za one najugroženije u privredi. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i evo na kraju ćemo reći da i grad Zrenjanin sprovodi određene mere kako bi pomogao poslovanje preduzetnika i privrednika, čak i time što će zakup lokala u centru grada biti značajno umanjen. Za ovo uključenje, za ovo javljanje iz Zrenjanina, toliko. Studio.